Kao što svi znate, ja sam najjači slikar ikad, moš mislit. I danas je dan kad ću ja, Picasso sin, crtam balkanske youtubere. Piši propalo je. Vidi mene u ovom podrumu crtam. Picasso spavaš te mirno je. Ček da ja prvo vidim koliko ja para imamo. Imam 250 dolara. Mogu se ubijem odmah. Ja sam nesvraćeni umjetnik. A vidi mi krevet tako da sam izbjegu iz Sirije. Šta je ovo? Linkovi za donacije su u opisu videa. Uglavnom, prvi youtuber kojeg ću ja da crtam. Prva žrtva je Muđa. Muđa, izvini. E sad gledajte Picasso u akciji. Budući da ne znam šta ću drugo nacrtat ću Muđi logo. U nadi da će to barem na nešto da liči. Barem se nadam. Tako da, aj baš da vidim, okej, stavit ćemo glavu ovako da izgleda, okej, i budući da on ima kosu ovako kao prekriva kosa, to, ovo neće ni na šta ličit, ali okej. Sad, pošto je ovo na svom logo u nekom mantilu, ja ću ovo napravit ovako, otprilike kao, okej, ovo trenutno ni na šta ne liči, ali ja se nadam da će barem na nešto ličit. Okej, ovako ćemo sada napravimo kragnu takozvanu. Sad uzmemo ovako, ovdje spustimo, okej. Okej, ovo je već tijelo, čak i ne izgleda toliko loše. Moš mislit. Okej, sad kad imamo neki oblik tijela, ovako bi Muđa izgledao da podleti pod kamion, a ne u stvarnom životu. Ali okej, aj pokušat ćemo, okej, napravit ćemo ovako kosu. Jao, šta je ovo, majko draga? Okej, pošto Muđa ima, ajmo reći dugu kosu, pa ću ja pokušat nešto. Muđa, izvini, odmah da ti kažem, me. Najjače mu čak i ne izgleda toliko loše. Moš mislite. Okej, sad je vrijeme za lice. Piši propalo je. Ja sam sve obrisao, pa ne moš ti to radit. Ja sam mislio da će samo liniju obrisat. Propade mi umjetničko dijelo je. Najjači slikar ikad. Hejteri će reći da ovo ne liči na Muđa. Ovo meni više liči na Sašu Matića, ali aj more proći. Tako da aj, slika more da ide na prodaju. Evo ako neko kupi, nek posjeti očnog. Majke, ovo više liči na Terminatora, nek na Muđu, ali ajde. Duo mi ponudio 45 dolara za Muđu. Uspio sam u životu. Neću, malo mi je 45 dolara, neću za 45 dolara pa da me ubiješ. Mi doma kaže da mi se ne sviđa. Vi ste samo ljubomorni. E sad sljedeća osoba koju će Picasso danci da crta. Sam ja. E sad, kao što vi svi znate, mene uvijek svi govore da sam ja konjina. Tako da mislim da je red da se i nacrtam u tom obliku. Prodao sam Muđu za 80 eura. Ko kaže da ja nisam umjetnik. E sad ovdje napravimo jednu livadu, ovako fino, drveća, da Danči može da pase. Da, ovo je predivna slika i ovo će se zvati Danči na paši. Ovo budala mi ponudila 96 eura. Ja počnem mislim da je ovaj ćorav, ali ajde može, za 96 eura ovo je i previše. Uglavnom, sljedeći youtuber kojeg ću ja da crtam je Bloodmaster. Blode, izvini. Ja ću samo da nacrtam Bloodov logo, jer ako budem njega crtao, me čini da će on mene tu. Ne znam se ili bolje pišem ili crtam, gledaj ovo sad, masakrirani Blodek. Tako da eto, slika je odlična, sad ćemo da vidimo možda neko čak i kupi. 2000 years later. Još uvijek niko nije kupio moju sliku. Baš se pitam zašto. Tako da gledam ljudi, ja ću ovdje da završim ovo epizod. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ovo je bio Danči i danas smo crtali youtubere. Izvinite ljudi. Doviđorno.